igramo Cube World. Danas, znači tu je moj drug. Haj! Haj! Idemo. Gdje ćemo prvo? Igramo na jednom serveru koji je vrlo Dobit ćete ga. dobar. Samo što ima ljudi koji smaraju i eto. Kuda Mnogo. ćemo? Ne znam. Što ti odzvanja? Meni? Tebi upravo čujem šta ja pričam. Ne znam da li ovi ljudi čuju. Ne, nek mikrofon nešto. Ajde nešto da radimo. Dobro, znači u ovoj igrici, ako niste čuli ni videli, imate na ovom serveru levele, imate svoje HP ili svoj život. Znači, tu možete isto da se borite, skupljate stvari, vidite. Imate i povere. Ja imam isto dobro. Jo. Mač! To je mač Vidite. sudbine. Čuti! Imate i ovaj kao nešto českat, možete kao da imate neku ideju šta je ono pojma. Dobro. Imamo to. Ajde da idemo da pokažemo arenu. Ajde. Mi ćemo sad da odemo sam da im na mapu. Ajde upali se bre. A smo mi daleko otišli od nje. Jo, majko, ćemo se našetati. Natrčati misliš? A Kroz. Ko Da. će biti prvi? Ja ili ti? Dobit ću diplomu. Trudim se da budem Ja poslednji. skaču. Rekao si da znaš da skočiš salto unapred, kako to skočiš? Znaš ovako. Viš? Znači kad kliknete ovaj mali točkić, onda uradite salto. A kada trčite, brzo stisnete točkić i skočite, onda uradite salto napred u visu. Ajde probaj. A meni neće, ne mogu. Trčiš, klikneš brzo točkić i skočiš. A može ti ciganski točak, evo ovako. Ja sam letao. Paš mi Idemo igrač. gore. Ajde idemo Gleda, gore. gladijator, CTRL, drž se, nemoj, drž se. Ne. Majko moja. Skači ko za olimpijadu, evo. Idemo da, eno tamo arena, znači tu kad uđemo unutra, onda tu dobijamo XP, zavisi da li ćemo dobiti po 2 ili po 7, znači ako dobijamo po 7 Kada ste jedini. da, kada smo jedini u ovom Ne, krugu, da, odnosno kada ste kad si ti jedini i tvoj tim tu, ali moraš da prvi dođeš da bi dobio po 7. Da, moraš biti prvi, pa onda Evo mogu vidite, svinje evo plus 2, znači to dobijam XP. I kada sakupim, vidite, tamo levo, od moje glave tamo gore, mi piše 265 imam, treba mi 494 za 18. level. Koji si ti level? Pa ti nisi sa mnom. Pa kako ti nisi sa mnom? Pa nisam, vidim te tamo for. A kako nisi sa mnom? Nije ni bitno, ali meni ti pišeš plavim slovima. A Kao da meni si si mi ti crven, prijatelj. evo sad ću tebe ubiti. Aj meni čaj tvoj. O, neki kostur. Daj ubi ga. Ajde, pomaži ga. Znači u ove igrici imate i petove, kao ljubimce. Da, ali to ne znam što ne može na ovaj server. Na server ne može, ali na single play može. Dobit ćete i link od igrice. Ja, što sam danas pao na terenu, sve se izgreba. Idemo. A zašto mi non-stop ovo V uključa? Jo, ne. Da, sa slovo C možete da buđite svoje stvari. C. Kako misliš na C? Pa, nađeš gvožđe i onda, kako se zove, Aha. buđiš iteme. Ček samo. Ja, majko, kako mrzim kad mi ovako ovo zakuca. Da.
Znači ja, na primjer... Uza meni jedan mač koji ima 29. Na primjer ovo. Na primjer, kliknemo na to. Gdje je to? Evo. Znači, da bi ga nabuđili, moramo naći 6 irona. Onda, koliko? 9 wood. Znači, ovo je metal, ovo je drvo i šta je ovo? Linen, yarn. To ne znam šta je. Šta je to? Dobro, nije ni bitno, to je nešto. Slušaj, sad ćemo ja i Marko da idemo u, kako se zove, u grad, pa ćete vidjeti da tamo možete, u gradu možete da kupujete napitke za lečenje i tako mnogo stvari. Da, evo, ja malo, pošto mi ne rade drugi programi, ja moram preko Camtasia da studio da snimam, a rekao sam da nije dobro za snimanje, ali ga. Znači, evo, mi ćemo da zaustavimo video i kada stignemo do grada, mi ćemo pauzirati da vidite. I evo ga, stigli smo do ovog grada. Znači... a čekaj. Ajde vodi, kuda treba da skupite, ne pitaj. Pa jel ovdje uopšte može da se kupi? Zašto znam da ne mogu da se otvore vrata? Otvore vrata. Ne možete da se znači. Jako ti ovaj mikrofon. Meni malo sad laguje, pošto snijam. Inače mi ne laguje ni malo. Baš lepo ide. Evo, ovdje su ti napici, samo ne može vrata otvoriti. Daj da razvalimo, daj da prvom da razvalimo, što? Udri! Ne razumijem kako onda... ne može ovdje nešto sklikne pa da uzmem. Ajde idemo tamo gdje su bili oni mnogo puta ratnici. Ono kad smo ja i ti bili počeli, pa kad smo bio mrak pa nismo znali kako da upalimo. Kako zove? Kad smo tamo otišli, jer bi ti kako se zove? Hoćeš da nađemo neki novi server? Ne. Šta je ovo? Sve mi jedno. Ovako mi ostaju ove sve stvari. Tako da mi sve jedno. Pa da. Ne znam, možda. Video nastavljamo posle kratkih reklama. I evo nas ponovo u videu. I to bi bilo to. Maštamo bre. U ovoj epizodi. Marš! To bi bilo ove epizode. Cube Vorla, da. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!